Možeš da ih stupiš. Tako ti iz toga. Moguće da prdiš. Prdma. Kako te, sve da ti je prdma? Ko je prdma, ali? Pitam te, odgovori, ko? Prnosi, ladno, jebate, živote. Ja sam prdma, ja. Jok, nego sam ja. Evo mi se obraćaš. Pošto opet lažeš, a rekao sam ti da nikad ne lažeš. Znači, rekao sam ti da nikad ne lažeš. A ti opet lažeš. Dobar, da, ja. Pa nemoj mi to, evo ja sam, ali to lažeš. Ja nego ti. Dobro, ja. Je li moguće da prdiš kao žensko i prdiš pred to? Je li moguće, ajde recimo? Ja, Janjuše, kako si stok. E, Majo, ajde, brate, molim te. Čekaj, moguće? Ko je stok? Nemoj da radiš to, nemoj to da radiš, odmah, ajmo jednu sramota je, brate, da prdiš. Bez jebanca ti kažeš. Ti prdiš džubre. Moguće da prdiš. Ne zajebam se. Čekaj, moguće da... Sramota je, prdiš, ti imaš 25 godina prdiš. Ti si stoka, jebote, sve na mene šarliš, kao i uvijek. A, jebote. Kako si džukela, jebote, te sramota objasnila. Rexona. Ja nikad ništa nisam slago. Yes. Nikada. Yes. Nisam nikada ništa. To ja mogu da se tam ćelam sa kretem. Tvojim i on i tako. Nekad te mora nisam. Ne, nisam. Da li se? Aj, opoče si. Ja govorim samo zbog tebe. Ja bih te odmori dok ti ne dođem ti napravim kafu.